Pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Hrvatskog Games i da ćemo igrati Sports Health Football i krećemo. Ovo je Space. Ovo je specijal za... Aha, ovo sam ja. Specijal, inače ne igramo ovakve igrice, ali odlučen sam da igramo malo i glasno šta da se radi. Ne, dobio sam ga. Budemo odigrali par utakmica. Ajde. Što sad ovako skače bot? Pam. Ne, ne. Ljudi. To. Ne, a da. Jaj. To. Ljudi, 3. To. Ne. To je gol. Još 29. Bam. Ne. Gol. Eto ga. 4-2, dobro. Evo ga. Ne ide. Sad će rastu. Ne rastu, nego puknut. Bam. To. Ne, dobro, ali sam odmah bio. Ne. To. Ovo je, nećemo imati, ovo je samo za 20 pregleda specijal. Drugi će biti za, ne znam koliko, za nekoliko subscribera. Full time. Idemo na sljedeću. 5. Ko prvi šta je ovo? Eto. Ko prvi dođe do 7 golova ovdje. O, 1 gol. What the fuck? Super jump. Nije baš super jump. Joj, ljudi, koliko falilo. Nema, neću da je lopta klizava. Ne, dead ball, mrtva lopta. Mrtva lopta, ne, izgubit ćemo ovo. Pam. Ne! Evo, glupa lopta. Nama. Kak njemu s tom? Ljudi, ja nemam pojma ovo da igram. Evo njegova stalno, zašto? Ne, to. A da. Gol, ljudi, zabili smo. Eto. 4-2, izgubit ćemo sigurno. Da je to. Da. Ovo ćemo izgubiti, siguran sam. 3 minute se snima. Gol! Sad moramo dobro igrati. Kak njegov u poštu? Njegov je teren šta? Ko je lig? Zadnje si gol. 5-4. 4. Moja. To. Je, 5-5. To ja radim. 6. 5. Da. I ljudi, full time. Ajmo biti ovaj. Ajde, 2 minuta. Eto. U 2 minute. Da, u 2 minute. Odigrat ćemo još par. Šta ovo lik sam stoji? Big ball. To te ja pitam. Sad je tak teško kuknuti loptu. To, ja sam bolji. Vidio još 50 sekundi. A već je 1-0. Već. Big ball, ljudi, big ball. Gol je ljudi. To ljudi, gol.
Ovo. Ok, ne. Dobro. Ko sam ja li? Ne mogu. 2. Da. Please more. Ne to. Vidimo kako oskačem. Gol. 3-1. Ali 1-3. Kako se to već kaže, ne znam. Ne pratim nogomet. Ne. Isu. Pa kak je vali. Vidi ovo. Ko je obio šut, ljudi? Ko je to bio šut? A sad ću vidjeti to, ja ću pobijeti. 3-2. Ne smije nam zabiti. Nego lopta ne smije nam zabiti. To! Ajmo biti. Ovaj će van. Ajde bez veze ono. Za 7 golova ko će prvi. Ovo bi mogla biti zadnja utakmica. To. Bi mogla sad. Evo. Ova ne igra proju. Vidi kak je sad. Ovo ćemo izgubiti. Ovo vidim, izgubit ćemo. Love you. Ovaj loše škače, vidio sam ovo. Ne! Dobro. Gol. Op. To. Zaledio se. Sad sam treba preko njega. Ne! Teško. Kak nije gol stavio? Gol je 3-2. To. 3-3. Ne, krivo. Šta ja radim, ljudi, šta? Bam. Yes. Ovdje završimo. To će biti to. A please, daj. Vidio ovo 2 sata za moći za lopta. Vidio sam. 5-5. Izjednačeno. What the? To. Još jedan gol, to će biti to za epizodu. On mora biti poseban. Pas! Bam! Jej! Ljudi, to je to što tiče epizode. Lajkujte, šerajte i subscribeajte. Ćao!